Evo ga. Bolje ne može, cijelu noć sam ga radio. Šta je to, bro, čovječe? Ko je? Pa ovaj krst i ta slova, šta je to? Ova slova? To sam se uspavao u jednu dobar noć, nisam mogao da završim, pa ću da završim neki dan, sve to. Ali imate od rosa, imate S, O i A. I to već časti. A svako slovo košta 10 evra, što znači rosa će izađe 40 evra. Šta reći da košta 40 evra? Zato što je komplikovano i teško se nalazi. A sad ja vi preporučujem, ako hoćete Novaković, imate N i O ovdje, ja ću nastavim ovaj nastavak, sve to, ali vi možete i rosa samo da stavite, to je jeftinije. I krst vi košta 100 evra. Kako bre, 100, onaj je bio 50 duplo jeftiniji. 50 bio. Jeste, ali za etim bio 125, 250, pa inflacija. Ja ne mogu da vam dam ispod cene, ako neće, neće, ja ću to prodam, imam kome. Pa ako bi bila latinična slova, jer bi bilo jeftinije.